Sad ću ovako iznenadit ću te u istoriji Radničkog, ja pratim dugo. Ja sam obično neke fudbalere nazivao pirotskim mister golom. Tu su bili i Dragi Pavlovi, i Rade Manić, i da ne nabrajam velike imena srpskog fudbala. Ja sam danas egzaltiran, zadovoljan tvojom igrom. U jednom trenutku rekao da je Jaca Stojković novi pirotski mister gol. Postigao si dva sada, dva prošle nedelje, ali ja bih rekao tu, u tvoje javlji, pred tvojim Nišlijama, Radnički retko dobio ovde utakmice, zna se pozadina mnogih mečeva. Ovoga puta dominantno prvo polovreme, dva tvoja gola i ubedljiva pobeda. Pa dobro, jeste, na vreme smo dali ta dva gola, moram da kažem. Otvorili smo utakmicu na vreme, čuo sam za taj istorijski, kako se kaže... Naziv, mislim. Naziv, da. Ali to ipak, ja mislim da je još rano za to, tek je početak, nadam se, i mislim da ću tek da opravdam taj naziv. Mi ovako želimo te postaknemo da i nadalje bude tako. Daj Bože da tako bude, ja se nadam. Nepotrebno smo išli u nekim trenucima, trener Kuzmanović se žalio, bili malo preterali u grubostima. Pa dobro, jesu nekim trenucima, pogotovo u drugom poluvremenu. Oni su bili su, primili su ta tri gola u prvom poluvremenu, bili su frustrirani igrom i svim tim šta se dešava u prvom poluvremenu, zbog toga su verovatno krenuli malo oštrije, misleći da mogu tako da nas ugroze. Dali su taj jedan gol, mislim da je bila naša greška, ali nebitno, važno je da smo dobili, smo osvojili nove tri bode i idemo dalje. Hvala lepo.